kaže nešto ne znam. Morate me izljubiti pa, nas sam preko 50 jaja. Molim, idem ti ja pomoći. Ali majke mi, mene morate izljubiti pa. Ma neko ti je nije. Daj jednu mjesto koliko ti je. Preko 50 jaja pa našo majke mi. Pa sam ti ne znam. Neko ih je skrivo. Neko ih je skrivo. Nije, dođi. Dođi vidi, preko 50 stari krati. Laže majke. Ne slušaj me. Ja sam ono kad smo ih našli 20 u sjenu, ja sam rekla, već su nam rekli da oko nas ima 100 milijuna stvari koje oni vide da se mogu upotrijebiti. Znači da oko nas ima toliko hrane da ni sami ne možemo zamisliti. Da.